Nakon promocije u Narodnoj biblioteci Sveti Sava, Igor Nikitović promoviše svoju zbirku pesama Jedina i u svojoj matičnoj srednjoj školi, ekonomsko-ugostiteljskoj školi Slobodan Minić. Da li je danas poseban osjećaj kada promoviše svoju zbirku pesama u svojoj školi? Pa svakako da je drugačije, pošto došao sam u školu gde sam završio, ovo su moji vršnjaci. Drugačije se svakako možda to i prihvatiti, gleda se drugačije strane, došao sam da ih motivišem i da kažem naravno svoje planove za budućnost i nadam se da će me pratiti narednim koracima. Kada si ti počeo da pišeš, kada si napisao prvu pesmu? Pa to je bilo pre jedno dve godine. Pre dve godine sam počeo aktivno da pišem. To su za početak bile tekstovi koji nisu toliko se izražavali dok se nisam napredovao i suština je u tome da nisam rođen sa tim talentom, nego sam to postao vremenom. To dođe obično kad ne znate šta ćete sa svojim životom i onda prosto desi nešto da vam promeni to mišljenje. I drago mi je da sam tu i da ću moći da nekome možda nekoga motivišem da sutra napreduje takođe. Jesu li i ove sve pesme u ovoj zbirci Jedina nastale u tom periodu? Ne, dosta pesama nastalo u protekle te dve godine. Takođe, dok se ta knjiga objavljivala, i moja druga knjiga je na putu i pišem je i nastavit ću jako, jako dugo dok ne bude imao svoju policu sa knjigama i moju malu biblioteku. Jesi li ostao veran poeziji ili je tu i proze? Za sad jesam veran poeziji, ali mislim da kasnije bit će tu svega i romana i to zavisi od starosti, od godina i od zrelosti samim tim. Rekao si da si dosta napredovao i da si ti u stvari pesnik postao. Koliko su nastavnici i profesori uticali na to? Pa, mogu reći da zapamtim reči mnogih profesora. Mnogi su me u trenutku kada sam se možda osjećao onako kako nisam želeo, motivisali da nastavim dalje. Nisam toliko se poveravao. Mnogi su videli da se nešto menja sa mnom, da ima dosta promjena. I tako sam, tako je profesoru Filipu sam prvo otkrio svoj talenat i on me motivisao da ja krenem ka tome. Ti si u stvari i svoje pozitivne i svoje negativne osjećanja kanalisao upravo u pesme. Pa da, sve, apsolutno sve. Trudim se da više bude pozitivnih, da ljudi, pošto mnogo ljudi ne vole negativnu energiju, a ja se trudim da budem što pozitivniji. Iako kažu da pesnici imaju, obično svi pesnici imaju lošu prošlost, pa ne mora da znači baš uvek da je tako. Kaži mi još, rekli smo, osjećanja su ti donekle inspiracija, šta je još to što ti inspiriš da pišeš? Pa mogu reći da mi inspiriše sve, apsolutno okruženje, ljudi, njihovi postupci, gledamo njih, učimo njih i tako nastaje, zavisi kako, u kojim trenucima, dosta u nekim, onako, totalno mogu sedim u kući, mogu da spavam, da sanjam nešto i da napišem ujutru, to je jednostavno pesništvo i sve mora raditi sa ljubav. S obzirom da je ova prva zbirka nastala u toku dok si još bio učenik ove škole, da li ima možda neka pesma koja je posvećena upravo tom okruženju? Pa ima mnogo ljudi koji su me ovde inspirisali, mnogo toga sam ovde i odrastao sam praktično u ovoj školi, odrastao sam takođe i u osnovnoj, tako da sam to prošao na detinjstvo buntom, tako da bit će to će još i da se odazire i u drugoj knjizi, pretpostavljam. Pomračenje sunca. Prostranstvo je veliko, nebo još veće, a svemir se ceo okreće. Sunce je jedno najveće. Zvezda svemira koju ne možeš prići, kao ljubav koju ne možeš stići. Jedna je godina, jedan je dan. A u tamu kad padne, kao čovek kad mu sve stane, i zabole ga neke stare rane. Sunce u mraku, sunce u tanu, glasovi u galani, pomračenje stane. Kada je toplo u duši, kada sunce sija i srce se suši, od kiše, od srama, od bola i rana, od smeha i blana. Kada mrak padne, a mesec svoje mene postavi u vidu straše, pa nas zavara i slaže,
u četvrtini se pokaže. Pa se setimo jutra, kada dođe sutra i sunce danom luta. Dođe taj dan jednoga trenutka, kad sunce odahne od svoga puta i odluči da je mrak njegova ruta. Kratko to traje. Mrak na srce kad padne, pa sunce zađe. Nešto se u nama pronađe, pomračenje i nebo, zvezde i sunce. Da li je to nešto novo? Kada mesec stane na sunčevo slovo i opet ponovo. Sve novo ili sve staro? Kako kome ono pravo? Sunčevo dete malo. Profesor srpskog jezika i književnosti Filip Marinković, neko ko učestvuje u današnjoj promociji, koja je svakako, možemo da kažemo, i uticao donekle na Igorovo stvaralaštvo, s obzirom da je Igor bio učenik ove škole. Da, eto, veliko mi je zadovoljstvo da mogu da podržim Igora na njegovoj promociji i u njegovoj matičnoj školi koju je završio prošle godine. Igor je sada ostvaren čovek u svojoj profesiji, on je kulinarski tehničar po struci i radi u struci, što je bitno, je li tako? Danas ćemo imati prilike da čujemo nekoliko njegovih pesama iz zbirke Jedina.